Rukomet na pesku je disciplina koja je zaživela i u našem gradu i koja, pored sportskog duha, nudi i sjajan vid zabave, kao i odličnu relaksaciju za sve sportiste. Zaboravili smo da smo, jel da, ne tako davno svi išli bosi leti, sad smo već tu u nekim papučama, sandalama, patikama koje su, verujte mi, dobre za sport, ali evo momenat da mi možemo to da uradimo na jedan super način. Znači, dobrobit, lepota sporta, izuzetno atraktivna igra, puno akcije, a sve ono nešto što možda vezuju za rukomet kao jedan od grubljih sportova, jedan sport koji traži atletsku građu i kondiciju dobru, rukomet na pesku se izbori, odnosno postavljena su pravila da svaki faul je kažnjiv, znači možemo čak reći da je sport bez kontakta i preporučuje se upravo početnicima i nekim najmlađima koji će se jednog dana zaljubiti u rukometnu igru pa i preći u dvoranu. Besplatni treninzi obezbeđeni su za sve ljubitelje ovog sporta, a akcenat je stavljen na decu nižih razreda osnovne škole. Ne ograđujemo se od toga da tu dođe neko dete koje trenira odbojku, fudbal, judo, nebitno je, samo neka dođe da vide, mislim da će uživati i da će upoznati jedan lep sport. A to uživanje bi trebalo da bude ovih dana, čim budu vremenske prilike to i dozvoljavale? Pa eto, mi smo nažalost čak u dva navrata već pomerili početak sezone, ova kiša nam ne dozvoljava da pripremimo adekvatno teren, jer svaka kiša traži da se novi pesak, odnosno pesak da se iskultivira, da da tu dobrobit o kojoj sam pričao. U najavi je sledeće nedelje da kreće toplo vreme, čak eto i neke vrućine, a rukomet na pesku podrazumeva upravo da bude to bez ikakvih stega, da bude toplo, da se uživa na tom pesku, a zaista sad ne bi volili da deca dolaze, da se prehlade, pa onda smo napravili kontraefekt. Treninzi na terenima kod Zrenjaninske peskare, koji će se održavati od 5:30 do 6:30 sledeće nedelje, otvoreni su za građanstvo, a svi zainteresovani su dobrodošli.